Posle dva uzastopna poraza, odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove vratile su se u kolosek u petom kolu Superlige, pobedivši istoimeni klub iz Užica na svom terenu maksimalnim rezultatom od 3:0. Obzirom da su Užičanke do juče bile neporažene, očekivala se borba dva Jedinstva, međutim Staropazovčanke su bile dominantnije u svim segmentima igre. Ovo je bila dosta teška utakmica za nas, nismo ni mi očekivali ovakav rezultat. Mi smo se pripremili smo glavu na 5 setova, ali drago mi je da smo završili ovako posle dva poraza. Drago mi je da smo izvukli ovu utakmicu pobedom u 3:0. Možda nismo mogli da pružimo otpor neki bolji bez našeg prvog korektora Vanje. Pa ništa, možda smo trebali malo više energije da unesemo, da pomognemo njoj, time što nije mogla da igra, ali dobro, šta ćemo. Idemo dalje, igramo, borimo se dalje. Očekuje nas utakmica u petak protiv Srema kod kuće. Jedinstvo Užice odigralo je meč bez prvog korektora Vanje Savić, ali trener Darko Zakoč smatra da bi i sa njom na terenu rezultat verovatno bio isti. Odigrali smo očajno, ispod svakog kriterijuma. Sve neke stvari koje smo mi imali zadatak da radimo, prepustili smo to ekipi Jedinstva i Stare Pazove, koja je iskoristila te neke naše slabosti. U prvom redu prijem, blok, to su bile osnove. Lagano su prolazili sve te i malo složenije situacije. Pobeda je došla u pravom trenutku, a strateg Jedinstva Jovo Caković izjavio je da je ovo veliki trijumf za tim koji će da im bude zamajac za naredne okršaje. Pazovica već pričala posljednjih dana i žalile se dva poraza gdje smo videli pobede. Evo, nadam se da smo danas ovom pobedom zalečili te rane. I još jednom ponavljam, radosta sam i ja večeras jer smo nekako postavili se lako doći dobro rezultata. Verujem u ovaj tim i ono što je osnova, nadam se da ćemo mi kroz celu sezonu da napredujemo, pred svega tehnički, fizički, taktički, i da kada budemo finiširali ovu sezonu da igramo najbolju moguću odbojku u tom momentu u martu mesecu. Najefikasnije u domaćem sastavu bile su Anja Zubić sa 22 i Anđela Kukilo sa 14 poena. Stara Pazova naredno 6. kolo igra protiv Tenta u Obrenovcu u nedelju 10. novembra.